Od poljoprivrede na području Šapca živi 70.000 ljudi. Vrednost proizvodnje trenutno iznosi oko 75 miliona evra, a u naredne 4 godine, uz izgradnju nekoliko važnih infrastrukturnih objekata i subvencije, ona bi mogla da bude značajno veća, istakao je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović na skupu koji je označio početak njegove kampanje za lokalne izbore. U okviru poljoprivrede izradili smo strategiju, gospodin Svetozar Marković je tu da zajedno kao deo mog tima krene u njegovu realizaciju. Dakle, strategija u poljoprivredi treba da omogući da ono što sada je 75 miliona evra zarade naših poljoprivrednika postane 2,5 puta više. Dakle, naši poljoprivrednici treba da zarade 185 miliona evra i imamo jasan plan kako do toga dođemo. Gradit ćemo zajedno, pošto je to vaša odluka, centar za voće, preselit ćemo kvantašku pijacu i obezbediti da Šabac bude centar ovog regiona u trgovini svežim voćem i povrćem. Grad ima spremne projekte i za oblast energetike, posebno za korišćenje obnovljivih izvora energije. Ono što mogu da kažem da će Šabac biti jedan od prvih gradova koji će se u budućnosti grejati na sopstveno gorivo. Dakle, na gorivo sa naših njiva, od biomase koja se kupi kod naših poljoprivrednika. Od toga će naši poljoprivrednici zaraditi više, a Šapčani će imati jeftinije grejanje. Garantujem da će Šabac izgradnjom toplane na biomasu imati najjeftinije grejanje u Srbiji, potpuno energetski nezavisno od bilo kog drugog eksternog snabdevača. Zelenović se zalaže i za unapređenje primarne zdravstvene zaštite, kao i za drugačiji model raspodele zarada medicinskim radnicima. Niko u Šapcu neće biti zaboravljen. Svako će imati priliku da se leči. I za to imamo jasan plan. Zato je tu doktorka Natalija Jovanović koja treba da pomogne da oni lekari koji u Šapcu rade više, budu plaćeni više. Da svako dobije kvalitetnu i dobru, brzu i efikasnu uslugu, pri čemu će grad Šabac s takvom uslugom uštediti dosta novca našoj državi. Gradonačelnik Šapca dodaje da će sa svojim timom u naredne 4 godine raditi i na unapređenju socijalne zaštite, razvoju ženskog preduzetništva, a posebno mesto zauzeće i podrška institucijama kulture. U oblasti privrede najavljuje veću iskorišćenost kapaciteta severozapadne radne zone, a do kraja 2016. i zapošljavanje 2000 ljudi.